Idemo, 1, 2, 3 i... Opava boca ne da mi mira, i kad je vidim, cera me da sviram. Kada vidim pavu bocu, ja odlučim, za budem lud, za budem lud. Ja sam interlud, ja sam interlud, ja sam interlud. Odam u ažam. Ćao! Ja sam Viktor i imam jednu kratku vest sada za vas, a to jeste da zbog ličnih obaveza naredne dve nedelje neću izbacivati klipove, a nakon toga prvo putujem u Barcelonu, tamo je sniman film Parfem, tamo se nalazi muzej parfema, jedan od većih u svetu, tako da očekujte dosta izveštaja odande, očekujte dosta gomil klipova. I to je to, hvala na razumevanju, vidimo se za dve nedelje u narednom klipu. Uživajte ljudi i mirišite super! Ćao!